Poštovani kockari, obraćam se vama. Ako želite da dugujete novac, ako želite da imate neizvesnost i da ne smete da se javite na telefon, ako želite da noćima ne spavate, ako želite da imate strah, strah koji vam se prožima celim telom, vi onda kockajte. To je vaš izbor. Ako želite da stanete, ako želite da prestanete zauvek sa kockanjem, vidimo se.